Je poleti. Zdravím, Majku. Gori rođo, bježi! Jo, ja zvonim uši krute. A, ljubo, zvoni, jevim ti pre. Pa tamo jedna puče. Aj, krute jebu, al pišti. Aj, jebu. Sad jedno pukaš i... Ma dobro, to se. I... Merry Christmas. I pozdrav gada, dobrodošli novi eksperiment. Danas ćemo da stavljamo sve petarde od najslabije do najjači pod lonac, tako da biće stvarno ekstra. E sad ja sam po svom nekom iskustvu poredao ove petarde, džomba pokažem dole o čemu se radi. Znači, begi, poredao sam i sve trenutno koje imam. Znači, sve se tu vidi. Stavljamo lonac. Prvo ćemo ovu, znači ovu kao zeleniji snesta. Ajde, džomba. Ajde, ajde. Kao što vidite, prnulo je. Evo ga, šok je sljedeći, krešimo. Čekaj. Može. Opa. Sljedeća je Zolja, druže. Ništa. Se. Može li? Može. Opa! Stani kremen. Dobro, vratilo je se na svoj početni tak. Sljedeća petarda je Black Anaconda. Znači, Beggy sad ide odmah. Čekaj, Dino, odmah, sam kraj mene, nemoj bježati dalje. Može. Znači, Grčka, druže. Ja već poletio moram da dignem. Sljedeća je super top. Iznenadi me, totalno. Može. Može. Joj, ode usni je gebe i ostalo. Dobra bi ovo. Evo ga, pošto sam ja nahvalio ovu neki super tank Mirnovec, pa ćemo da vidimo. Ovdje je fitilj. Može. Jebo te Mirnovec, te jebo. Super top tata. Znači zajebo sam se, nije dobra ova petarda, nema veze, sljedeća je topovski udar. Evo ga. Može. Žemo. Lele mame. E, ljudi moji, ili ovo ima šerpa 20 kila ili su petarde slave. Šta je ovo? Stvar je ova džep. Ne kontam, stvarno je. Slabo je. Zato je toliko super top bio jači. Pa izvoljaj još jer je mladak super top. Pa kaj, nije slabo. Skin to pravo je. Dobro. Sljedeća je granata. Ovo ne treba. Da, kako zanimljivo izlije. Čekaj, još mambu da se vidi. Ko mamba. Ali nije mamba, ja sam ja, dosta. Nabav ćeš i mambu, ščuo. Nema problema. Može li? Može. Pičku mater, ali se živi.
I šta ću vam sam reći drugu, jeste da me razočaralo. Ali ne, stvarno možda džomba širpa tiška. A pa ko, pa kako super, super top? Ali super top inači. Kao što vidite, nisam stvarno zadovoljan, ali nema veze druže, ima dosta za njih eksperimenata koji ćemo raditi. Tako da, eventualno možda se širpa natopila ovaj, nekom masnoćom, ko zna. To bilo to za ovaj klip, ja se nadam da ste uživali. Kao što vidite, snijeg je roknuo, nema ni metar još, ali bit će. To je to, ostatno like, share, subscribe, mislit ćemo u jednom sljedećem eksperimentu i ćao!